Mi smo najjača opoziciona partija u Srbiji. Ta borba za lidersku poziciju u opozicionim redovima, vi smatrate da ona pripada vama? Ja ne smatram ništa. Ja ću i sada i uvek u buduće da gledam. Rekli ste sada da stranka Slobode i pravde je najjača. Na osnovu kojih parametara? Samo ćemo gledati rezultate.